Param, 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 pam. Zdravo svima, ja sam Mila i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o tome, u stvari o jednom događaju koji se meni desio. To jest, upoznala sam Jaseštajna. Ako ne znate ko je, potražite ga na internetu, on je jedan youtuber. Pa dobro, možemo da krenemo. Oni su mi se potpisali, slikala sam se s njima. Slike ćete vidjeti u toku videa, a potpise vam mogu pokazati sada. Ali oni ko prati Jaseštajna sigurno zna šta je ovo. To je mala kartonska lutkica Jaseštajna. On mi je to lično dao i potpisao se nazad. Kako se ne bi pocepalo, pošto se već meni jedno pocepalo, kao što ovdje možete da vidite. Da se još neki put ne bi pocepao, ja sam ga stavila u ovu foliju. Nije to folija, ne znam, to je neka plastika kao, nisam ja sigurna, iz koje ne može više da se izvadi i tako je bezbednije za njega. Mislim, za kazanku lutkicu. Onda, ovdje su svi njihovi potpisi. Nadam se da ih vidite. To su njihovi potpisi. Lično sam ih dobila od njih. Ovdje imam jednu njihovu sliku, običnu bez potpisa. I imam još nešto da vam pokažem u vezi toga, pa ćemo onda krenuti na slike koje će ići u videu, ja vam neću pokazivati. To je, potpisali su mi se na majicu. Nadam se da dobro vidite. Jer je ipak to majica i nije baš ni najbolje moglo da se napiše. Tako da. I to bi bilo to što se tiče mene. Sada će ići slike. Tako da, to bi bilo to. Kada ste pogledali slike, nadam se da vam se svidalo i u stvari ispričat ću vam kako se sve to desilo, kako sam ga ja uopšte upoznala i vidjet ću tu ostalom. Znači, pošto moja mama organizuje jedan festival pozitivni u Nišu, ona je pozvala Jaseštajna da dođe kao gost. Kada su oni stigli, mi smo išli s njima na ručak. I onda mi smo tu pričali, jeli naravno i šta sve god. I posle smo išli na nastup. Tačnije, prvo su nastupali jedan hor. Pa je nastupao Jaseštajn. Prvo Jaseštajn, pa smo onda ja sa horom i Jaseštajn je pevao 2 pesme. I tako, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidao, lajkujte ako vam se svidao, subscribeujte se na moj kanal i vidimo se uskoro. Ćao!